Evo ga, ide. Lino. Odi, Lino. Odi, mali. Odi. Neću ništa. Odi. Dođi. Nemoj mahat rogom, znaš da ćeš dobiti po nosu. Znaš da moraš biti dobar. Ćemo biti rani, bit ćemo. Ako nećemo, dobiješ po tamburi. Šta je ti? Nema, pa juče ste dobila. Koliko to zubi imaš? 2 zuba, jel? Koja će se prva progurati, a? Dođi ti, pa dođi ti. Odi. Odi ti odozgo. Morao sam prekinuti malčiranje, vode dovući. Da mi ne budu žedni. Dođi. Šta je to, vozite biciklo? Eto tu ne natjeraju se, ti ništa. Ti papak. Ti si gej. Ti si koji Macron. Ti voliš starije. I zato nećeš da s juncama imaš posla. Slobodno ti skači. Nema ništa od skakanja. Lino, ti si gej. Morat ćeš ići sa farme. Nije da ne poštujem i tvoju seksualnu orijentaciju, ali ne možemo naprijed sa tvojom seksualnom orijentacijom. Ima li šta tu Lino da je steon? Mogla biti vime je počelo rasti. A vidjet ćemo. Pred nama je